Izvolite. Hvala uvažena predsednice odbora, poštovani poslanici. Mi smo već dugo, čini mi se, ustalili tu redovnu praksu da prolazimo ne samo najvažnije poruke iz izveštaja godišnjeg, već da zaista na sve teme, da li ja ili neko od kolega dolazi redovno pred Odbor za evropske integracije. Prošle godine smo prvi put, kao što znate, organizovali i plenarnu sednicu na kojoj se razmatrala izveštaj o zemlji, odnosno o napretku zemlje. Nekada se zvao izveštaj o napretku, sada se zapravo zove izveštaj o zemlji, ali odnosi se na napredak zemlje, svakako u procesu reformi u okviru evropskih integracija. I prošle godine smo, kao što kažem, prvi put imali bi jedno plenarno zasedanje i mislim da je neki dogovor bio sa predsjednikom Narodne skupštine da i ove godine organizujemo plenarnu sednicu na kojoj ćemo razmatrati sve najvažnije elemente izveštaja o napretku. Mislim da bi to svakako bio dobar signal u smislu činjenice da i onda kad smo manje zadovoljni i onda kada smo zadovoljniji, svakako na jedan transparentan i inkluzivan način razgovaramo o svim važnim elementima samog izveštaja, a samim tim razgovaramo o reformskom procesu i samim tim razgovaramo o evropskim integracijama. Što se tiče ovogodišnjeg izveštaja o zemlji, odnosno o napretku zemlje, mi smo već, kao što kažem, dosta razgovarali o tome na više nivoa, na više foruma i sa Nacionalnim konventom i sa Privrednom komorom Srbije, naravno ovde u odboru, a kako sam najavila i u plenumu, ali mislim da zaslužuje ovogodišnji izveštaj jednu dodatnu pažnju, ne samo zato što je nešto bolji nego što su bili prethodni izveštaji u pogledu ocena kojima se mere, dakle, reforme u političkim i ekonomskim kriterijumima, nego zato što je pisan na jedan drugačiji način u skladu sa kriterijumima nove metodologije, što nije bio slučaj sa prethodnim izveštajem, iako je nova metodologija i prošle godine već, da kažemo, stupila na scenu, ali nije bila na neki način primenjivana na svim nivoima procesa. I ovaj izveštaj po prvi put zapravo uvodi te nove elemente, nove metodologije i u samoj pripremi izveštaja, tako da brojne kritike, recimo, koje sam svojevremeno čula i slušala kada je izveštaj predstavljen, o tome da je izveštaj pozitivan zato što ga je za Boga pisao komesar iz DG NIR-a, dakle Direktorata za politiku proširenja i susedsku politiku, gospodin Varhej, koji je, jel, navodno naklonjen posebno specijalno Srbiji, pa je zbog toga izveštaj dobar, to je, dakle, dokaz potpunog nepoznavanja i nove metodologije i procedura pisanja izveštaja i kriterijuma za pisanje izveštaja i to je između ostalog dokaz koliko neki koji su zaista svojevremeno dugo godina uzurpirali, dakle, proces evropskih integracija, učinili ga netransparentnim i nekom vrstom neke elitističke teme koja nije dostupna građanima, mislim da su pokazali koliko kaskaju za okolnostima i koliko ne vide šta se sve promenilo. Pre svega, izveštaj po novoj metodologiji je morao da bude sačinjen uz znatnu kontribuciju i doprinose zemalja članica. Dakle, ovoga puta zemlje članice su sa svojim prilozima, posebno u oblastima koje su od posebnog interesa za pojedine zemlje članice, zapravo učestvovale u pripremi ovog izveštaja. S druge strane, ovaj izveštaj u političkim i ekonomskim kriterijumima po svim temama ne piše se samo u Direktoratu za proširenje. On se zajednički razmatra i na kraju debatuje i analizira u svim, dakle, nadležnim direktoratima, od DG Trade-a do, ne znam, DG Competition ili, dakle, bilo kog od nadležnih direktorata koji se bave svim aspektima političkih i ekonomskih kriterijuma. Dakle, ne može da izađe izveštaj napisan samo u DG NIR-u, a da nije prethodno konsultovan sa svim, dakle, nadležnim direktoratima, da li je u pitanju direktorat koji se bavi pravosuđem ili, kao što sam rekla, trgovinom ili politikom konkurencije ili bilo kojom od drugih važnih, ili energetikom na kraju krajeva, to je, dakle, procedura koja postoji i koja je vrlo striktno poštovana,
dakle i ove godine, posebno uz ovaj novi zamajac koje su dobile države članice, dakle zemlje, da daju svoj doprinos, dakle, u pisanju izveštaja. S druge strane, izveštaj, takođe sam čula i slušala i videla neku vrstu ironičnog komentarisanja jedne rečenice i jednog objašnjenja koje sam dala, a to je da, znate, kritika o tome da su iste ocene kao i prethodne godine. Dakle, prvo, ne može uopšte da stoji, zato što ja ću sad to pokušati pred vama poslanicima da objasnim, jer mi je neverovatno koji deficit kognitivnih sposobnosti i logike oni koji plediraju da se bave evropskim integracijama pokazuju, a pritom nepoznavanje potpuno, dakle, metodologije pisanja izveštaja. Dakle, izveštaj o napretku zemlje meri napredak u izveštajnom periodu, od jednog izveštaja do drugog. I ako postoji ocena no progress, dakle da nema progresa, ona opisuje stanje u kojem bi ocena bila zapravo potpuno ista kao i prošle godine, jer se ništa nije desilo od prethodnog izveštaja, dakle od prošlogodišnjeg do ovogodišnjeg. Dakle, samo bi no progress pokazao da su ocene potpuno iste. Odnosno, da su u nekoliko, dakle, da je potpuna stagnacija reformi. Svaki napredak, bilo da je on ograničeni, bilo da je dobar, bilo da je izvestan, dakle, postoji ta gradacija ocene u napretku po pojedinim oblastima, pokazuje da se svakako napredak ostvario u odnosu na, dakle, prethodnu godinu i naravno da to nisu više iste ocene. One mogu da budu iste po nivou, kako da kažemo, po nivou ranga koje se daju, ali one ne pokazuju da su reforme stagnirale, već ocenjuju da li je taj napredak veći, manji, značajniji i tako dalje. Prema tome, stvarno, znate, ja sam se naslušala tih komentara po Twitteru, pročitala kako je to neverovatno, kako ja sabiram neke ocene od godine za godinom i sve, mislim, što ide uz to, uz te nebulozne komentare, oni koji niti znaju, a što je najgore, koji su zluradi i koji se raduju valjda da bi trebalo da bude izveštaj negativniji, koji se zapravo raduju tome da negde postoji nešto što će biti loše za zemlju ili loše za ocenu reformi. To je prosto neverovatno i ja, iako vrlo često ne odgovaram na takve stvari, zaista nemam nameru da slušam takve gluposti i takve nebuloze, oni koji očigledno niti šta znaju o procesu, niti se raduju napretku zemlje, tako da zaista nema nikakvog razloga da njima ćutimo. Pokušavam da ih podučim, da ih naučim, zato što i svi vi kao poslanici bi to zaista trebalo, jer mislim da je to u interesu zemlje i u redu je i da se kritikuje, ali makar da se kritikuje na način kompetentan i na način na koji smo svi mi ovde analizirali i novu metodologiju i, dakle, sam proces pregovora i brojne izveštaje, pa zaista bi trebalo onda da pomognemo da svi koji su zainteresovani, jer ovo je transparentan, inkluzivan, ovo nije elitistički proces, ovo je proces koji je vezan za građane, za, znači, sve benefite i koristi koje građani imaju, negde ima i svakako stvari koje su politički za nas izazovne, postoje i stvari koje su, naravno, nije lako u kratkom periodu prilagoditi se svim standardima, a da neko možda ne trpi privremeno, ali svakako kao krajnju korist imamo zaista sve ono što su i druge zemlje koje su ušle u Evropsku uniju ocenile kao korisno, a to su, dakle, i stabilizacija političkih prilika u nekom smislu i bezbednosnih i, naravno, napredak u ekonomiji, smislu i u ostalom članstvo u jednom klubu koje ipak ima znatne prednosti i svako je od zemalja je donelo neku vrstu dobiti. To je ono što sam žela da kažem na početku, zato što mislim da zaista na Odboru za evropske integracije zaslužuje da komentarišemo sve ono što se priča o izveštaju. Dakle, izveštaj ne govori ni jednog trenutka da je stanje idealno, niti je to poenta izveštaja, niti je zadovoljstvo izveštajem fingiranje, kako su rekli, nekog idealnog stanja koje postoji. Ne, izveštaj, mi smo zadovoljni izveštajem zato što on notira na pravi način
u pravim i važnim oblastima sve ono što je Srbija, vlada Srbije, parlament Srbije, naravno i u ostalom svi građani Srbije kroz različite formate prosto i institucija koje učestvuju u procesu, dakle sve ono što smo zaista u jednom teškom periodu, u jednoj izazovnoj godini za celo svet, celu Evropu, naravno i za nas, postigli da uradimo i to u trenutku kada su se pravila igre promenila, kada se uvela nova metodologija i da vlada Srbije i svi mi zajedno ovde nismo ni jednog trenutka pokazali tu vrstu oportunizma da izazovna godina vezana za pandemiju, nova metodologija, to su stvarno za neke neodgovorne vlade, to bi bili sjajni izgovori da zapravo ne uradite ništa. Mi smo uradili potpuno suprotno sa jednim novim entuzijazmom i zamajcem, jedina zemlja koja je prihvatila na pun i ja bih rekla smislen način novu metodologiju, što ne znači da neće i druge, naravno, ali hoću da kažem u ovom trenutku jedino Srbija koja je to uradila, što inače izveštaj prepoznaje i što je jasno naglašeno u izveštaju kao vrlo pozitivno. Mi smo to prihvatili, restrukturirali se, pripremili se, reorganizovali se u skladu sa novim kriterijumima, u skladu sa klasterskim pristupom, ali i sa kriterijumom snažnog političkog vođenja procesa, gde su se i predsjednici i premijerka zaista aktivno uključili u ovaj deo koji je vezan za monitoring i sprovođenje onih, dakle, najvažnijih reformi iz oblasti vladavine prava, što je inače zahtev nove metodologije, koji smo, kao što vidimo, potpuno ispunili, restrukturirali i, naravno, strukture za vođenje pregovora, pojačali koordinaciju, uveli koordinatore za svih 6 klastera, potpuno se u tom smislu pripremili, što je sve rezultiralo činjenicom da smo na 2 paralelna koloseka, dakle, kako nova metodologija i zahteva, dakle, na koloseku ispunjavanja reformi iz oblasti vladavine prava, dakle, sproveli značajne reforme, o tome ćemo pričati, a sa druge strane pripremali se za nove klastere, dakle, pre svega za klaster 3, inkluzivni rast i kompetitivnost ili konkurentnost, i klaster 4, dakle, zelena agenda i održiva povezanost, da bismo imali važan paket, da kažem, poglavlja u okviru ova 2 klastera, to je ukupno 12 poglavlja, u klasteru 3 8 i u klasteru 4 4 poglavlja. To su bila neka od vrlo zahtevnih poglavlja za ispunjavanje kriterijuma za otvaranje, recimo u klasteru 4 poglavlje energetike, to je poglavlje 15, koje se, dakle, nalazi u klasteru 4, je vrlo zahtevno, imajući u vidu da je kriterijum za otvaranje tog poglavlja bilo upravo sačinjavanje jednog implementabilnog akcionog plana za razdvajanje delatnosti Srbijagasa i uopšte kompletnog gasnog sektora. To je zaista i politički i u svakom drugom, ako hoćete, čak i u nekom tehnokratskom smislu, uopšte nije lak posao. Mi smo i to uradili. U klasteru 3 smo imali, recimo, poglavlje 10, oporezivanje, takođe vrlo kompleksno, imajući u vidu da se radi o politici oporezivanja vezano za alkohol na pića, koja i tekako tangira interese, naravno, i dela naših proizvođača. Međutim, i taj deo smo na jedan, ja mislim, zaista održiv način uspeli da ispunimo kao kriterijum. Da ne pričam da smo umeđu vremenu pripremili još nekoliko pregovaračkih pozicija koje nisu imale kriterijume za otvaranje poglavlja, ali smo ih pripremili u okviru ova 2 klastera i sve to, dakle, zaokružili, što je, naravno, rezultiralo, poslali sva relevantna dokumenta Evropskoj komisiji, dakle, DGNIR-u, Direktoratu za susedsku politiku i politiku proširenja, što je rezultiralo činjenicom da je po prvi put u poslednjih nekoliko godina Evropska komisija, dakle, jasno iznala preporuku u izveštaju da je Srbija ispunila sve kriterijume za otvaranje 2 klastera, dakle, sve neophodne kriterijume za sva poglavlja iz ova 2 klastera i da preporučuje državama članicama da podrže otvaranje 2 klastera. Da li će se to desiti, da li će države članice podržati otvaranje jednog klastera ili 2 klastera, to sad već zaista zavisi od analize država članica, nekih njihovih pogleda na određene domete reformi i uopšte na politiku proširenja. Mi nismo sedeli skrštenih ruku, dakle, i premijerkin kabinet i moji saradnici su zaista otišli u sve države članice koje imaju neka posebna pitanja, posebne možda dileme ili na
neki način očekivanja, gde smo mi sve dodatno predstavili, dakle, samim državama članicama koje su zainteresovane dodatno za određene oblasti i zaista na svaki način mi predstavljamo državama članicama sve što smo uradili, jer ne želim sada da temu širimo oko, mada naravno biće verovatno i pitanja, ali oko toga kako politika proširenja danas opstaje u Evropskoj uniji, kako je tretirana, kako je pojedine države članice gledaju na nju, na njenu budućnost, ali u svakom slučaju mislim da će ipak postojati jedna vrsta zajedničkog uviđanja svih zemalja članica da ne mogu se ignorisati sve reforme i napredak koji je Srbija ostvarila, ne može se ignorisati ni preporuka Evropske komisije iz izveštaja, tako da ja ipak očekujem da mi do kraja godine zaista otvorimo neki od ova dva klastera, možda i dva klastera. To je zaista sada stvar, dakle, i procene država i naravno svega onoga što i mi dodatno radimo sa njima, ali kako je izveštaj rekao, Srbija je sada uradila svoj deo posla, sada je na Evropskoj komisiji da na neki način kredibilno vrednuje to. Mi umeđu vremenu nismo takođe, da kažem, sedeli skrštenih ruku kada su u pitanju druge oblasti. Mi radimo i na drugim pregovaračkim pozicijama iz drugih klastera. Nedavno smo na sednici vlade usvojili pregovaračku poziciju za poglavlje 28, zaštitu, dakle, prava potrošača i javnog zdravlja u okviru klastera 2, dakle, u okviru unutrašnjeg tržišta. Međutim, naš neki dogovor naših pregovaračkih struktura je da nećemo sada zatrpavati Evropsku komisiju novim pregovaračkim pozicijama, dok Evropska komisija i zemlje članice ne daju sve potrebne saglasnosti i elemente za ova poglavlja u okviru dva klastera koja smo već podneli, jer ima tu još nekih tehničkih stvari koje bi trebalo da se formalizuju i u tom smislu, kažem, ne žurimo, dakle, sa zatrpavanjem Evropske komisije novim pregovaračkim pozicijama, ali to ne znači da ih mi ne spremamo i da ih ne usvajamo, kao što smo, evo kažem, vrlo važnu pregovaračku poziciju 28 nedavno usvojili, sad naravno ući će i ona u proceduru. Što se tiče reformi iz oblasti vladavine prava, mi smo imali na nedeljnom nivou i to smo uveli kao ne samo redovno izveštavanje predsednika i premijerke, dakle, svih koji su uključeni u ovaj proces, naravno, s druge strane, u okviru pregovaračke strukture, sada imamo i koordinatora klastera, gospodina Vujića za, dakle, klaster 1, koji inače je direktor Pravosudne akademije, i mi imamo zaista na dnevnom i nedeljnom nivou važne sastanke u pogledu i analize gde su kašnjenja, a onda naravno i dogovora gde može brže, bolje, i naravno sve to izveštavamo i prema delegaciji Evropske unije, prema ambasadama, dakle, ovde zemalja članica, jer taj nivo izveštavanja se pokazao kao vrlo važan. Dakle, ne možemo da se oslonimo samo na to da će drugi videti i pratiti šta radi, moramo i mi da to možda intenziviramo, što smo naravno i uradili, i u svakom slučaju mislim da je i to rezultiralo jednim boljim uvidom u sve ono što je vezano za reformski proces. Što se tiče ustavnih amandmana, vi znate da su ustavni amandmani zapravo onaj najvažniji deo iz akcionog plana za poglavlje 23, sa kojim se, koje je bilo, dakle, rekla bih, ne samo sad je finalizacija procesa, to je proces koji već skoro godinu i po dana, možda i više, traje, vrlo transparentan, inkluzivan, imao je svoje izazove, ali su bili uključeni svi oni kojih se tiču, a pre svega se tiču svih građana, ali da bismo došli do toga, naravno, morala su sva i strukovna udruženja i profesionalna udruženja i, dakle, da učestvuju u svemu tome, i mislim da smo zaista uz ovo jedno pozitivno mišljenje drugo po redu Venecijanske komisije na sam tekst ustavnih amandmana, zaista sada imamo jednu dobru osnovu da kažemo da ćemo način izbora nosilaca pravosudnih funkcija u Srbiji svakako unaprediti ovim ustavnim amandmanima, u tom smislu da će biti pojačana njihova i nezavisnost i efikasnost, i u tom smislu neki
neki plan koji i hodogram aktivnosti jeste da se sada sačeka mišljenje, novo mišljenje na zakon o referendumu, imajući u vidu da bez zakona o referendumu i te izmene zakona o referendumu ne možemo ni da, dakle, pristupimo na adekvatan način organizovanju referenduma koji, kao što znate, je neophodan za verifikaciju ustavnih amandmana nakon što prođu ovde kod vas parlament. Dobro, good morning, how are you, or good afternoon? Very well. Yeah. Yes. I'll be very soon, I will finish, so we can continue. Yeah, yeah. So, htela sam da nastavim na engleskom. Da, dobro. Dakle, u svakom slučaju mislim da taj hodogram aktivnosti govori u prilog tome da ćemo uspeti da do kraja godinu ili eventualno, kako sam videla da je i ministarka Popović, ministarka pravde, najavila do kraja januara, u zavisnosti, kažem, od tih nekih stvari koje se tiču procedura, traženja nekih dodatnih možda mišljenja, komentara i tako dalje, da bi se sve to na jedan transparentan i inkluzivan način završilo, mislim da nije problem da li će biti u pitanju 15 dana pre ili posle, ali u svakom slučaju potpuno smo u tim rokovima koje smo na neki način zacrtali i verujem da će to zaista biti uvaženo od strane zemalja članica i mislim da i jeste posebno naglašeno, dakle, u samom izveštaju. I samo da to razjasnimo, svakako da smo bili u prilici da organizujemo referendum i ceo proces, dakle, pre nego što je sam izveštaj o napretku objavljen, dakle, u samom tom izveštajnom periodu, pa makar i pred sam izveštaj, sigurno sam da bi ocena bila dobar napredak, ali ovako, zbog, naravno, očekivanja da se finalizuje ovaj proces, u tom smislu mislim da je ostala ocena taj ograničeni napredak, ali bez obzira na to, izveštaj prepoznaje sve one najvažnije elemente koje smo u ovom procesu predstavili. Ja sam naravno raspoložena posle da odgovorim na sva pitanja, ali evo, ovo su neke uvodne ocene izveštaju. Hvala na pažnju.